Здравствуйте свима, добродошли на мой beauty, fashion и блог канал. Kao što vidite po naslovu, u današnjem videu ću vam pokazati moj mini haul što se tiče kozmetike. Tako da ne dužimo, krenut ću odmah, ima par parfema itd. Tako da uglavnom da vam sad ne pričam, pokazat ću vam sve u videu. Tako da krenut ćemo sa stvarima za kosu. Prva stvar koju imamo jeste ovaj Pantene šampon koji je Superfood Full and Strong se zove i on izgleda ovako i njega sam koristila posljednje dva puta i mogu vam reći da je ovaj šampon od svih Pantene šampona, on mi odgovara najviše, tako da nastavit ću vjerovatno da ga koristim i da ga kupim. Stvarno baš je odličan šampon, preporučujem vam ovaj šampon. Sljedeći šampon koji imam da vam pokažem jeste ovaj od Andrea Barton London, koji je, ovaj protektuje vašu boju kose, znači ja imam ovu boju koju sam skoro stavila i piše na njemu da protektuje boju kose. On izgleda ovako, njegovu cenu ne znam jer se izbrisala, ali mislim da je bio nekde oko 6,5 evra, jeftini je šampon, plus je veganski, tako dalje. Tako da stvarno mnogo dobar šampon i njega sam također par puta koristila i stvarno je za sada odličan, ali vidjet ćemo kad potrošim cijelu ovu bočicu kakav će da se pokaže, za sad je odličan kao što rekoh. Zatim sljedeća stvar koju sam kupila, ovo je već druga bočica, košta je 9,49 kao što vidite i ovo je ovaj John Frieda, kako god da se ovo čita, ovaj kao conditioner pre nego što osušite kosu ga ja stavljam. Tako da on izgleda tako i ovo je već druga bočica, stvarno fenomenalan, fenomenalno, stvarno kosa mnogo sjajna poslije njega i mnogo mekana, tako da stvarno odlično, preporučujem svima. Sada ćemo preći, to bi bilo to što se tiče šampona. Sljedeća stvar koju sam kupila jeste ova CeraVe, ovo umivalica za lice koja izgleda ovako i moja je za normalne do dry skina i on je koštao 13 i nešto, ne znam tačno, to je ova velika bočica koja ima 473 ml i on izgleda ovako. Za sada sam i njega koristila par puta i stvarno se mnogo dobro pokazao, stvarno mnogo dobro čisti lice. Imala sam pušice ili bubuljice svuda ovdje na čelo, isto kao i na obrazima, a na obrazima sam imala pušice koje su ispod kože, koje se ne mogu tako lako skloniti, ali ovo se stvarno pokazalo za sada fenomenalno, kao što rekao samo sam par puta koristila, tako da vam ne mogu ništa sad reći još uvek, ali za sada se stvarno odlično pokazalo, tako da ovo svima preporučujem koji ima problem sa kožom, koji ima pušice, bubuljice, tako te stvari. Ja ga stavljam ujutro, perem lice s njim i opet uveče pre spavanja. Tako da izgleda tako, stvarno mislim da već svi znate ovome. Tako da to bi bilo to što se tiče njega. Sada sam kupila dve random stvari, a to su iz Lidla ove velike, kako se ovo zove na našem jeziku, ove velike kao koton za čišćenje šminke. I one izgledaju ovako, velike više volim nego male, zato što mi je lakše sa njima da očistim šminku. Samo da ih pustim tu dole. Zatim sljedeća stvar za lice koju sam kupila jeste ova jedna Plumping Vitamin i Sheet Mask. Znači ovo je maskica koja izgleda ovako, ona je u obliku lica, ona maskica. I uglavnom izgleda tako, ona je napravljena u Koreji. Uglavnom nisam još uvijek probala, ovo mi je prva ovako neka maskica, tako da moram još da je probam. Sljedeća stvar koja je za lice jeste ovaj Dove Summer Glow. Ovo je kao moisturizer koji izgleda ovako. Njega sam tek kupila, još uvijek ga nisam jednom stavila, ali sam ga probala na ruci i mnogo lepo sija, tako da ćemo tek da vidimo na lice kad ga stavim kako će zapravo biti. Ali ovo je kao za leto, pošto tako sija i sve te stvari, tako da ćemo ga tek probati i svakako ću vam reći kakav je on. Uglavnom ovako to izgleda.
Zatim imam dve kremice za lice, prva je najobičnija Nivea kremica, svi znate, tako da nemam šta puno o njoj da pričam. I još jedna kremica koju sam kupila, ovo je kao više krema maska. Ovo se stavlja, ovo možete koristiti kao kremu ili kao masku koju ostavljate tokom noći. Uglavnom kupila sam ovaj u shopu Mumuzo, kako se ovo čita, ja stvarno ne znam, u ovom tu shopu. I ova je sa aloe verom, gel kao aloe vera, i 300 g u ovu kremicu dođe, tako da stvarno je velika. Još uvijek nisam probala, ali mnogo lepo miriše. Znači stvarno lepo miriše, baš na aloe veru, na neku još nešto izmešano, stvarno mnogo lepo miriše. Tako da ovo tek treba da probam, stavila sam ga možda jednom, ali nisam nikakve efekte do sada imala, zato što sam samo jednom stavila. Tako da, tako izgleda. Sada ću vam pokazati dva labela koje sam kupila. Njih ste verovatno već mogli da vidite u moju kolekciju proizvoda za usne. Ali to su mi novi, tako da ću vam pokazati. Znači, prvi je ovaj Sugar Pumpkin Spice, koji je sa cimetom. I labelu izgleda ovako, već ste ga vidjeli, 75 centi je koštao. Tako da mnogo jeftina, još uvijek ga nisam otvorila i nisam ga probala. I sljedeće labelo jeste ovo sa džuma kao vazelin labelo, koje izgleda ovako, njega ste također vidjeli. I ovaj moje u nijansi karamela puding. Tako da mislim da prelepo miriše, ali još uvijek ga nisam otvorila jer je preslatko pakovanje. Bukvalno ga neću ni otvorati, samo sam ga zbog pakovanja uzela. I ona je ovako mini, mnogo, mnogo je slatko. Tako da izgleda tako. Sada ću vam pokazati dva parfema koje sam kupila. Krenut ćemo sa jeftinijom verzijom parfema. Ako tražite neku jeftiniju verziju parfema koji je odličan, ovaj vam preporučujem. To je ovaj Revolution. Beauty London Revolution linija. On izgleda tako, njegova kutija zapravo izgleda ovako, a parfem kad se otvori, on izgleda ovako i uz njega dobijete kao ovu malu narukvicu, šta god da je ovo, ne znam, koja se dobije ovako uz parfem. Uglavnom tako parfem izgleda i stvarno mnogo, mnogo lepo miriše. Ovaj miris ima kao slatkasti miris, a u isto vrijeme i nije sladak. Tako da stvarno mnogo, mnogo specifičan i lijepo miriše. Stvarno prelep, prelep parfem. Njega sam par puta stavljala. Tako da je odličan. Kao što rekao, ukoliko tražite jeftiniju verziju parfema, a da je odličan parfem, je, to je ovaj. Iz ove linije ima još tri, ja mislim, miris. Ima crnija boca, ima da li plava boca. Uglavnom ne sjećam se, ali uglavnom ima još tri plus ovaj. Znači imaju četiri parfema iz ove linije, tako da je jeftini i odličan parfem. Sada parfem na skupljoj strani koji ću vam pokazati jeste ovaj Versace Crystal Noir. Njega bukvalno koristim od kako sam saznala za njega, jer ja volim jake parfeme. I mnogo, mnogo, mnogo parfema sam testirala i probala, ali ovaj je jedan od najboljih, stvarno jedan od najboljih parfema. I on ovako izgleda, stalno ga koristim, stalno ga kupujem, isti ovaj parfem, stvarno je fenomenalan. I on je, ja mislim, 90 ml, da, ovaj 90 ml, stvarno, ukoliko tražite skuplji, a odličan parfem, stvarno vam ovaj preporučujem. On, njegov miris je stvarno specifičan i mnogo dobar. On je na stranu jačih parfema, tako da ukoliko volite jače parfeme koji nisu slatkasti, a da su na skupljoj strani, preporučujem vam ovaj. Ne znam sad tačno koja mu je cena, oko 100 i nešto evra, nisam tačno sigurna, ali stvarno je parfem odličan, preporučujem ga. I mislim da imam još dve stvari da vam pokažem, da. Prva stvar jesu minđušice, ova stvarno, ova kao mini tašnica je stvarno preslatka. I minđušice izgledaju ovako, dobije se u ovoj crnoj kutiji koju ima ovaj zlatni, kao ovaj tu zlatni deo. Uglavnom kada ih otvorite, minđušice izgledaju
ovako, one su pravo srebro i stvarno su minđušice prelepe i još uvijek ih nisam nosila jer sam ih tek kupila, kao što možete da vidite. I one izgledaju ovako, sada neće da se fokusira, ne znam zašto. Ali uglavnom ima ovdje ovaj detalj kao neke, da nazovemo kao tačkice. Tu ima taj detalj, dok na drugoj strani je samo silver. I imaju u obliku su srca i imaju ovu perlicu u sredini. Stvarno minđušice su preslatke i jedva čekam bukvalno da ih nosim. To bi bilo to što se tiče ovih minđušica. I posljednju stvar koju imam da vam pokažem jeste ovaj The Body Shop set. On izgleda ovako, njegova kutica izgleda ovako. I ovo je u mirisu British Rose. Znači, ceo set sam ovako kupila. I njega, ovo možda se skloni naravno. I to kad otvorite, samo da mi ništa ne ispadne bukvalno. To kad otvorite, unutra dobijete, mislim da je ovo krema, hand cream, da. Unutra dobijete kremu za ruke, dobijete ovu stvar dok se tuširate. Zatim dobijete jedan shower gel, koji izgleda ovako. I posljednja stvar koju dobijete jeste, ja mislim da je ovo body cream, Instant Glow Body Butter, da. Ovo je kao body butter, još uvijek nisam otvorila ništa od ovoga. Zato što je preslatko ovako upakovanje kad stoji. To izgleda ovako. I sada ću ga zatvoriti. Stvarno mnogo, mnogo slatko. Samo sam ga pomirisala i ima stvarno lep miris. Tako da to bi bilo to što se tiče i ovoga. Sada ću ga samo staviti ovu mašnicu preko. I pokazati vam kutiju još jednom. Ako mogu da je stavim bukvalno. I evo ga, uglavnom to izgleda ovako, stvarno, stvarno odlično miriše, ali kao što rekoh, bukvalno ga još uvijek nisam probala jer je ovako u ovoj kutici stvarno preslatko. Tako da mislim da bi to bilo to, da, sve sam vam pokazala ljudi, to bi bilo to. Pišite mi dole u komentarima ako ste probali i jednu od ovih stvari kakve su. I pišite mi obavezno dole u komentarima također šta bi željeli da vam još snimam. Tako da više ne dužim, obavezno lajkujte ovaj video, subscribeujte se na moj kanal, a mi se vidimo u nekom narednom klipu. Ćao!